Dobrodošli na visadni gameplay, dama sa vama, igramo igricu League of Legendici. Stay back, if you value your life. Po prvi put tata play game. Znači, nemam pojma šta radim, ja sam ovaj neki sa sekiricom. Znači, prvi put u gameu 5 na 5, da vidimo čemu se radi, igrao sam neki trening tu što sam morao da prođem. Ovdje nešto čitava, deluje, ono, ko voli, nek izvoli, što je ovako igrica popularna, sad ćemo da vidimo. I evo nas u gameu, jedva je ušao jebote, kao da ne znam, šta, kupio sam neku patikicu, što je ovom patici, niko ništa, znači, što mi je? Znači, prvi put, što si beže, vrat? Daj, napucaj ovog debila. Jebem ti kameru, ti jebem, što ovako retardirano. Alo, alo, dođi pico ovamo da te tata nagruva. E, jako retardirana. Navlači me, navlači me, a? Izdova sam prvi. Amater sam, onaj žešći. Znači, ovdje se kupuje neka govna, što nemam pare, moram... Nešto mi se ovdje dešava, ne znam šta. Nekako mi je kamera retardirana, brate, ne znam od gore. Sa tab možete vidjeti... Još, to je sporu, pičku, ovdje, aha. Ona gruvaće nas, ovi likovi. Nemo šta. E, debelog, hoću da ubijem. Debelog, debelog, ovaj ninja nam jebe me kevu. Alo, ubio ovog. Aha, sa first se buđem. Ubij ga, mamu mu jebem. Ajde, ajde. Opa, tučem lika. Pa moram stalno da klikćem. To je ovo, brate, neko me... Neko me... Zvekne, brate, jednom i... A daj, druže. Daj, druže. Pa neću ja izgleda ovo završiti, ovu partiju, realno. Što imam heal, ovo je 80 plus healtha. Nešto, skupljamo pare za neko oružje, mislim, ja stvarno ne znam, ovdje igram. Prvi put igram, bot sam, tako da, nemojte da... A i ovi su neki botovi, pogledaj lika, isto stoji, ono... Kako da nabuđemo ovo ku, brate, ovo je neko dobro... Decimate je. Uvijek vidi, prošli smo. Me ja ubio nekog, brad. Ubio sam moj kurac. Gdje se to vidi? Nemojte sudjelovati. Ali zato... E, ovaj debeli mi... Pora je što oni idu sami. Ajde. Ma daj bre. Au, mami tu ti jebem, samo da ga ubijem. Moram da bežim, moram da... Kurvo jedna. E, ovog šupka, ovog šupka. A daj bre, ovaj neki ninja me šatro ubio, brate. Ubio, brate. E, duvam kurac, onako žešće. Žešći sam bot, mogu reći. Mislim, provalio sam igrom. Ne znam zašto je ova igrica ovako... neću da hejtujem nešto, ali... Što je ova igrica ovako popularna? Nemam pojma. Možda zato što je za free? Dođi. A daj, puši mi kurac, ne mogu da ubijem nikog. Hoću da ubijem drugarije nekog i da... Završim klip. Ovog velikog pokušavam da ubijem već. Ne mogu, brate, moram na drugu stranu, ovo isto nema pojma lik. Ma daj, druže, sad ću ti pičku otkinuti. A bežiš, kurvo, mala. Ova magija je dobra. Nećemo puno snimati. Ja ne mogu da ubijem ove, brate, botove, neke male. Evo ga level, znači ovo. Dođi. Dođi. Ne mogu mu, brate, ništa. Ne mogu da verujem, jebe.
Jebote, taj stan mamu ti jebem. Opa! Sam ga ubio! Daj, brate, ovo je neverovatno, brate. Pa je li moguće da je ovako... A gde je oružje, brate? Gde je neko oružje? Šta je ovo, mač neko u govno od mača, brate? Evo, kupimo to. Ja ne znam, brate, šta da kupujemo ovde. Evo neki šlem, brate. Evo, imamo i šlem, brate. Dobro, bot sam, brate, onaj okorali. Ma, brate, znaš šta je problem? Što ovi moji su botovi, brate? Idem za ovim likom, brate. Igram sa nekim... Znači, svi smo botovi, realno, oni najveći. Tamo me onaj ninja neki, stalno jebe, brate. Ovaj ih žešće kida, ovaj lik, brate. Znači, idemo, brate, tu da... Pa ti nisi, druže, to ni cepao, live. Rokaj, opa, level up. Ne znam ni šta buđim, brate. Udaraj ti to. Pa ovo mu ništa ne uzima, šta je ovo, brate? Pa ovo mu ništa ne uzima. Pa ovo je, tako je jadno. 32, 50. Ajde, uništaj. Brate, gde je ovaj moj lik, jel udara ovo? Pa jebaću vam, mamu. Šta? Kaki su ovo upitnici, brate? Daj, ubit će me ovi... Daj, ubit će me ovi botovi neki mali. Mogu da vam kažem da sam se iznervirao. Kaže, probaj dama igricu, kaže, probaj. Brate, ja ne znam ovo da igram, realno... Meni se ova igrica... Realno ne sviđa. Bot sam, brate, bot sam, ono je okoreli bot. To ne znam. Stvarno ne znam. Grafika crtana, okej. Ne znam iz koje godine igricu, ali okej. Spor sam, brate, imam ovo za brzinu. Movement speed, aha. Ovo sam ubio ove botove, brate, i tu se buđe, jel? Daj, brate, ovo je neki jak, brate. Ne može, cava je lik, brate, cava je ovaj moj lik, samo ubio ove pacove male. Dođi vamo, pičko, jedna, bre. Jo, uletim, dođi vamo, kurvo. Šta je ovo, brate? Ne, ovo je stvarno. Ja mislim da sam žešći bot i da ne vredi više ovo igrati. Tako da, nema se šta ovde više govoriti i gledati. Izvinjam se, drugari, što je tata bot. Ako hoćete ili nećete, teo sam samo da probam da ispoštujem druga. Kaže, instaliraj igricu, kaže, instaliraj. Instalirao sam, druže, nije mi se svidjelo, prosto, nije moj fah. Ako hoćete, subscribe and follow i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, drugari.